da li provodite sate na teškim duelima, a vaši slagovi dalje ne uče nove poteze? Tako je, da, tako je. Da li drugi slingeri dobijaju dobre slagove dok vama ostaju floperi? Loši, lenji, šašavi floperi, da! Zamara vas što ne znate kog slaga da iskoristite ili da li uopšte da ga iskoristite? Kao da mi čita misli! Mi u Slag klubu znamo da imate pametnija posla nego da gubite vreme da bi vam slagovi postali moćni! Ne moraš ništa više da kažeš, druže! Ovaj slag je naučio 5 novih poteza za jedan vikend! I nisam morao ništa da radim osim da sedim i gledam. Uz opuštajuću masažu u vašoj dobro opremljenoj banji. Hvala vam, poručniče Slag! Dobro bi mi došlo sređivanje noktiju. Da čekate, ja sam poručnik Slag i ja kažem, ustanite, spakujte se i pustite da ja sve uradim za vas. To je naređenje. Razumem, poručniče. Slag klub. Izvinjavam se za ono što će ti se desiti za par trenutaka. Baš šteta što ti naređenja nisu jaka kao zadah. Ja sam pećinski trol, što me briga za zadah. U pravu si. Šta to radite? Vežbamo prefinjenu umetnost za strašivanje protivnika. Možda malo manje za strašivanje, a više borbe. Ha, bravo, Bengiru! Nemoj da te to opterećuje, Korde. Ovo je samo vežba. Možda za tebe. Pre samo par meseci nisi znao ni sa koje strane blastera izlazi slag. Već sad ti ne mogu ništa. Pronto? Šta će ti sav taj prtljak? A da, veoma dobro pitanje. Da ja vas pitam nešto. Da li vas zamaraju dugi, teški dueli? Pa ne baš, to slag slingeri najviše vole. Da, ako uvek pobeđuješ. Da li su drugi slingeri mnogo jači od vas? Pa... To mi nikad nije smetalo. Sigurno jeste. I zato sam nam svima uplatio raskošan vikend u slag klubu. Dobro, ja sam slingera, ne igrač. Nije to takav klub. Videla sam reklamu na televiziji. Tamo slagovi idu na pripreme, a slingeri odmaraju. Odmor? Stvarno? O, dobro bi ti došao, Eli. Toliko vredno radiš. I dok srčeš ceđene sokove pored bazena, tvoji slagovi će postajati moćniji i iskusniji. Sve to za jedan vikend. Pa, nije mi lako da priznam, ali taj bazen zvuči zanimljivo. Ako će mi to pomoći da te prestignem, Eli, ja idem. Koliko nas je to koštalo? Pa, da li uspeh ima cenu? A? Koliko, pronto? Da li sam vam rekao da imamo grupni popust? Samo pola našeg zlata. Pronto! Ne mogu da verujem! Štedila sam za novi blaster! Mnogo smo radili da zaradimo to zlato! I zato vam treba odmor! Vidite, sve dolazi na svoje mesto!
Ako ovo ne uspe, hoću moje zlato nazad. Izvini, nema vraćanja. Pretpostavljam da ćemo onda jesti za sve pare. Evo nas u Slag klubu. Probat ćemo ovaj neuobičajeni način da pojačamo slagove. Ali hajde prvo da upoznamo ostale goste. Zdravo, snimam kratki film o našem boravku ovde. Kako se zoveš i zašto si došao u Slag klub? Ja sam Bejlon i ovde sam da pojačam slagove. Da? Vikendom se drugari i ja malo opustimo i ispalimo nekoliko slagova. Posle ovoga će moji biti baš dobri. Uhu! To je lepo. A ti si? Ti si verovatno jedina osoba u Slagteri koja ne zna za Krojsusov klan. Ako se ovaj Slag klub dobro pokaže, možda ga kupim. Snob! Izvinite. A ko si ti? Skloni to od mene. Dobro. U redu. Svi u vrstu i ispravite se. Floperi, da li ste spremni za teške vežbe? Voljno. Jedini floperi koji će ovde vežbati su vaši slagovi. Oni rade da vi ne biste morali. Vidim da je sa nama Shane. Biće mi čast da pripremim tvoje slagove. O, ja sam došao samo zbog tobogana. Bez ljutnje, gospodine, ali to zvuči previše dobro da bi bilo istinito. Ne ljutim se, mladiću. To mi svi govore. Ali, posle ovog vikenda ti ćeš u sve to poverovati. Hajde, pokazat ću vam kako se to radi. Objasnit ću vam sve, ali vam neću odati tajne zanata. Pre svega, ko ima slaga na kome bih mogao da pokažem? O, uzmite mog! Pogledajte kako su raspoloženi ovi maličani. Znaju šta je dobro za njih. Moja posebna mešavina hrane za slagove da se malo okrepe. Evo zašto im je potrebna. Čoveče, ovo je sjajno. Kad se slag stavi u mašinu, on tada poleti. Preobrazi se, uleti u cev i vrati se u mašinu. Odakle se ponovo ispali. I ponovo, i ponovo, i ponovo. Po ceo dan i celu noć. Tako postaju iskusni i uče nove pokrete. I to brže nego što možete da zamislite. A slagovima se to sviđa. Dajte mi svi slagove da ih malo provozamo. Gledajte ih! I ne morate ništa da radite. Moj slag već izgleda opasnije. Pa šta kažeš, ali druže? Spreman da probaš? Tvoji slagovi su spremni. Moji slagovi i ja radimo to na stari način. Ovog vikenda svi odmaramo. Vi, Shane-ovi, ste svi staromodni. Dobro, već si me platio. U redu svi, napolje i odmarajte. To je naređenje. Woohoo! Osim vas, naravno. Hajde, društvo, da vidimo taj tobogan. Pronto, moram da priznam. Na ovo bih mogao da se naviknem. Bilo bi ti bolje da ostaviš dobar bačiš. Ovo me se sveđa. Tate uvek govorio, što da radeš kad možeš da platiš, a ja mogu mnogo da platim. Kad stignem kući, moj brat će mi platiti. Poslaću mu stinkera pravo u lice. Vidite, kome pored ovoga trebaju mašine. Slušajte svi, radimo već nekoliko sati. Da li biste voleli da vidite kako napreduju vaši slagovi? Tako sam i mislio. Ko hoće prijateljski duel? Neko je rekao duel? Računajte na mene. Tako je li? Ko hoće da proba svog pojačanog slaga protiv Shane-a? Da, ja hoću. U redu! Dobro, momci, jedan slag, jedan pucanj! Sredit ću te! Gotov si, Eli Shane? Čuješ li me?
Samo pričaj, Korde, to je sve što znaš. Ne, ne ovog puta, Burpi. Budi nežan, Bengeru. Dosta priče, priprema, Slingeri. Pozor! Pa, mladi Shane, i dalje misliš da su moje pripreme smešne? Eli, da li si dobro? Da, mislim da jesam. Pobedio si? Da, jesam, pobedio sam te. Pobedio sam te. I to sasvim novim potezom, to je bilo odlično. Znam, jel da? Jeste, trebalo je da se kladim na tebe. Da li mi sad veruješ? To je bilo prilično ubedljivo. Da li si dobro, Bengeru? Šta je bilo? Izgubio si, eto šta je bilo. Dobro, nazad u mašinu, Snagatoru. Treba im nekoliko puta da ojačaju kao ovaj buč. O, ja hoću sljedeći, haha! Moćni Pronto će nadmašiti Elija i više nego troll. Uskoro, sinko! Šta kažeš, Eli? Da li si spreman da ustaneš sa klupe i uđeš na teren? U redu, možemo da probamo jednom sa Bengerom pa da vidimo kakav će biti u revanšu. Da li si sigurno dobro, druže? Baš sam te jako pogodio. Ne, u redu je. Drago mi je što si me jednom pobedio. Samo mi je teško da poverujem da mašina može sve ovo. Da, i meni je teško da poverujem da sam te isprašio, ali upravo sam to uradio. Kakav ti dokaz treba? Izgleda da je Benger ubeđen. Možda je samo slag, ali znaš šta hoće. Daj mi ga i ubacit ću ga. Ne brini, Bengeru, bit ću tu. Ne izgleda zabrinuto, nego uzbuđeno. Sve je u redu, mali. Pripremao sam na hiljade slagova u ovome. Čini mi se da mu se sviđa. Oduševljenje! Samo sačekaj do sutra. Verovat ćeš mi u potpunosti. Šta sam ti rekao, klinac? U redu. Prijatno sam iznenađen. Kako si, Bengeru? Dovoljno mu je bilo. U redu, klinac. Mislim da je sada vreme za doručak. Jedite koliko god možete. O, čoveče. Malo mesta, prolazim. Pomeri se, idemo li noji. Hajde, Bengeru, dosta ti je bilo. Jo! Bengeru! Jedite koliko god možete. Kakva dobra zamisao. Pronto mora da napuni baterije svoje buduće savršene savršenosti sočnim viršlama. Bengir me nikad ne bi ujeo. Ta mašina ih čini nemirnim. Hej, što se mene tiče, što nemirniji to bolje. A da li ste vidjeli kako se Kordov slag smanjio posle duela? I kako ga je poručnik slag brzo sklonio? On nešto krije. Rekao je da treba malo vremena da napreduju. Pogledaj buča, taj slag je sjajan. Slušaj, možda se nešto dešava, Eli, ali ovo nas je koštalo polovinu zlata. Moramo da istrajemo. Pripreme se završavaju za par sati. Ostaćemo do tada i paziti na slagove. Siguran sam da nešto nije u redu sa slagovima koji izađu iz te mašine. Saznaću o čemu se radi. Dođi, Bengeru, malo vežbe će te smiriti. U redu je, Bengeru, nisi mogao da se obuzdaš. Bengeru, da li si dobro?
izgledaš kao da gubiš snagu. Šta se dešava? Prevara! Evo šta se dešava! Ja sam mu verovao kao i ti! Pogledaj mi sad slagove! Od te mašine im nije dobro! Tako sam i mislio! Zašto? Uzbudi ih! Onda se one sveste posle jedne borbe i moraš da platiš za novu turu! Poručnik to zove održavanje! Njegovi slagovi dobro izgledaju, ali se uvek dopunjuju! To sam i hteo da čujem! Čestitke, diplomci! Kao što sam obećao, evo vaše nove poboljšane municije! Za taj novac nema bolji slagova. Jedva čekam da ih probam! Woo! I ne zaboravite da svi kažete šta je Slag klub uradio za vas! Misliš, prevario sve ove ljude? Te veštačke nadogradnje ne traju i morat ćete stalno da dolazite ovde po još. Meni se sviđa da ovde dolazim! Moj novac, moji slagovi. Što to tebe briga? Briga me je za povređene slagove. Briga me je kada ste u opasnosti. Postoji razlog zašto pripreme slagova traju. I vi treba da imate iskustvo da vladate njima. Ovako će se neko povrediti. I to mnogo. Ti slagovi nisu ništa bolji od zloduha. Možda si Shainov, ali škodiš mom poslu. Svako ko dođe ima pravo na besplatno mesečno održavanje. Izgleda da imamo dogovor! I spremni smo za duel! Čuvamo ti leđe, Eli. Ne brinem ja o mojim leđima. Kažem vam, ljudi, ne želite da ispalite te slagove! Ovo sam dobro platio i iskoristit ću ga! Pomerite se! Pronto može da zaustavi ovo! Pronto, naravno! Ga sledeći put, Burpi! Sviđa mi se kako su divni ovi slagovi! Sredite ih, momci! Čuvajte ostale, ti slagovi će izgubiti snagu za par minuta. Par minuta može da potraje. Možda i predugo. Polako. Ozbiljno, polako. Imam celu vojsku pojačanih slagova, klinac. A šta ti imaš? Drugare sa kojima se borim i na koje mogu da računam. Zar ne, Burpi? Vaši pojačani slagovi gube snagu, poručniče. Baš čudno, ali imam pravo rešenje za to. Hoćeš da me središ? Ne verujem! Tvoji slagovi gube! Moji su sve jači! Da li si siguran da si spreman? Neka ovaj bude dobar! Svaka čast, Bengeru! Pa, slagovi nam nisu baš postali moćni i zamalo da nas pobede, ali sada bar niko više neće biti prevaren. Ne želim to da priznam, ali bili ste u pravu. Ovo mesto za pripreme je prevara. Nikada ne bih pobedila brata slabim slagovima koji odatle izlaze. A možda ću sledeće put probati staromodni način. A kada kažem ja, mislim na našeg slugu. Možda i kuvara i vozača.
Ovo je ipak bilo zabavno. Kako su nam slagovi podivljali. Vejlone, nije bilo zabavno. Da, ako nisi primetio, malo sporije učim. Molim te da budeš tu, molim te da budeš tu, molim te. Šta je bilo, Pronto? Da li ti je slag ostao ispod? Slagovi? Ha, hoću da nađem naš novac. Sad možemo da uložimo u nešto što sam nedavno otkrio. Da uložimo? Neki ljudi nikad ne nauče. Priča se da je neki pametnjaković smislio način da dopuni mehano zveri tako da trče 5 puta brže. Pronto! Ozbiljno?